Ja sam Buralju rekao da sam ja upravo u ovoj zgradi gde smo sedeli potpisao na zahtev Catherine Ashton i svih drugih međunarodnih faktora briselski sporazum i da su oni izmislili zajednicu srpskih opština. I da 10 godina nakon toga je apsolutno za nas neprihvatljivo da bilo ko govori o tome da ne može da formira zajednicu srpskih opština. Znači, i dalje, veoma se negativno naravno ocenjuje to što se čuje iz Prištine, da oni ne žele i dalje da formiraju zajednicu srpskih opština. Naša uloga će biti konstruktivna i dalje, a to je da probamo, nama je potreban mir, potrebna nam je stabilnost i da na takav način zaštitimo naše nacionalne i državne interese. U svakom slučaju, ova moja poseta je imala za cilj da potvrdi naš evropski put, da potvrdi to da želimo da mirnim putem rešavamo sva otvorena pitanja i naravno da štitimo naše nacionalne i državne interese. Pa sledeći koraci su da vidimo da li je moguće to o čemu mi govorimo, odnosno da li će se ostaje pri tome da zajednica srpskih opština bude formirana ili ne. Znači, to više nije do Srbije, to je do pitanja za Prištinu. U svakom slučaju, predsednik Vučić je jasno rekao da mi očekujemo nastavak dijaloga i da ćemo igrati konstruktivnu ulogu. To je ocenjeno i ovde na svim zvaničnim sastancima u Evropskoj uniji. Jedna pozitivna uloga i odnos Beograda.